Dok gradske izborne komisije odbijaju prigovore opozicije uglavnom kao neosnovane ili nerazumljive, jedina i ole ozbiljnija šansa za promenu vlasti je u najmanjoj beogradskoj opštini, Starom gradu. Ni naprednjaci ni opozicija do vlasti ne mogu bez Bastaća. Šta će mu ponuditi, šta je sa drugim opštinama i kakve efekte na našu stvarnost ostavlja krah zelenih na izborima za Evropski parlament, pitamo Radomira Lazovića iz Zeleno-levog fronta i nosioca liste Biramo Stari grad. Tako je, dobar dan. Dobroveče i hvala vam što ste ovde. Sutra razgovarate sa Markom Bastaćem. Šta mu nudite i zašto bi on trebalo da ipak prista da s vama formira lokalnu vlast? Razgovori koji su o formiranju vlasti na Starom gradu će se održati u četvrtak ipak. Dakle, nije za to sad ključna vest, ali eto, čisto da ispravimo to. Ja mislim da prosto je neophodno da opozicija koja je dobila veliku podršku građana, dakle većinu, naša lista Biramo Stari grad jeste pobedila na ovim izborima, ali samostalno ne možemo da formiramo vlast i ja mislim da ljudi koji su glasali za Marka Bastaća nisu glasali da ostane vlast Srpske napredne stranke u ovoj opštini i da bi trebalo da formiramo većinu i da ovo bude jedna dobra vest u moru loših kada su u pitanju ovi izbori. Da budemo konkretni, Marko Bastać je bio predsednik opštine Stari grad 4 godine. Zašto bi pristajao na bilo šta manje od toga i da li ste spremni to da mu date? U sve što, dakle, prosto ne radi se o funkcijama koje će neko zauzimati ili neće zauzimati, ali prosto u domenu onoga koliko je glasova osvojio na ovim izborima, tako će biti, prosto odatle ćemo i krenuti sa razgovorima i nema potrebe da se sad tu govori o davanju, nedavanju, prosto imamo neki odnos koji su građani podržali u nekoj većoj ili manjoj meri i u skladu sa tim odnosom će biti i dogovor formiranju vlasti. Mi prosto smatramo da ako su građani za nešto glasali, pokazali se da koja lista ima u kojoj meri veći broj glasova, da tako treba da izgleda i opštinska vlast. Rekli ste i malo čas kod nas, ali i danas za medije, da računate da ljudi koji su glasali za Bastaća zaslužuju da to bude neko opoziciono delovanje. Nema šta opoziciono, nemam nikakve dvojbe da su to opozicioni glasači. Ali to Bastaća ne obavezuje ni na šta. Nikoga ne obavezuje. Dakle, vi vidite da imamo situacije da prosto različiti ljudi koji su se predstavljali kao opozicionari pređu i onda sa Srpskom naprednom strankom formiraju vlast. Dakle, ja ne bih išao u tom pravcu obavezujući ili ne obavezujući. Ja jedino što mogu da pretpostavim da ono što smo imali razgovor koji je bio kada smo otpočeli pregovore, on je rekao da ima želju da sa nama formira vlast i ja nemam razloga da verujem da je bilo šta drugačije. Dakle, ono što sam potpuno siguran jeste da su ljudi koji su glasali za ovu listu opozicioni birači. Dakle, isto kao i za nas. Inače je Stari grad, Vračar i druge opštine kao što je, na primjer, Novi Beograd, Savski Venac, one imaju veliku tradiciju opozicionih nastojanja građana i prosto smatram da smo imali veliku priliku da u svim ovim opštinama i formiramo vlast na ovim izborima, da nije bilo bojkota. Ali opet to teško ide. U Vračaru ste dobili, kako ste rekli, malo vremena da pregledate. Ne, na Novom Beogradu je tako bilo. Tako je. A na Vračaru imamo dokaze da su prekrajani zapisnici. Tako je i sa time ćemo izgurati do kraja tu pravnu bitku. Na Novom Beogradu smo takođe imali dokaze, mada je bilo neophodno da proverimo sve te kutije, odnosno džakove. Nisu nam dali, sabotirali su nas, te su onda zbog toga naši ljudi koji su vršili taj uvid u birački materijal nisu hteli da budu prosto izmanipulisani pa da ih onemogućavaju i sabotiraju pa da posle kažu nisu niste našli, nego su u jednom trenutku prekinuli sa tim gledanjem da bi prosto, pošto je bilo jasno šta se dešava, onemogućavaju ih da izvrše uvid. Dakle, ako dobro shvatamo, i to će doći do nekog suda kao što se dešava i sa prigovorima gradskim izbornim komisijama. Zanimljivo je, recimo, dr. Milić je u Utisku nedelje pre 2 dana u našem programu rekao, odgovarajući na pitanje šta je borba, on je rekao to nije ni protest, to više nikoga ne zanima, protesti su obesmišljeni. Pa šta će biti vaša borba ako i sud kaže ne, sve je u redu, stanje je takvo kako jeste, naprednjaci imaju mandat više? Ja se ne slažem sa tim stavom. Mislim da pitanje da li su u ovom trenutku protesti ono što je potrebno i uvek trebate da vagate da li možete sa nečim što radite da postignete cilj. Nama niti su cilj protesti, niti je cilj nešto drugog cilja da dođe do neke promene. Onda u skladu sa tim protesti su vrlo imali uticaj na različite stvari, ali vidjet ćemo, dakle, hajde da probamo da izguramo to na pravni način. Mi smo
se obratili naravno svim posmatračkim misijama. Imali smo nekoliko sastanaka sa posmatračkom misijom ODIR-a. Obratit ćemo se svim ljudima koji su do sada bili... Dakle, razgovarali ste sa misijom ODIR-a o ovim izborima? Naravno, naravno. Naravno, imali smo nekoliko sastanaka. Dakle, zaključili su da ovi izbori su vođeni u jednoj krajnje nefer atmosferi, da oni nisu pošteni, da oni ne održavaju sliku, odnosno izbornu volju građana, isto kao što ni oni 17. decembra nisu oslikavali izbornu volju građana i da je vlast iskoristila ovu priliku da još jednom izmanipuliše izborni proces. Doduše, sada na jedan malo drugačiji način, koristili su isti taj, rekao bih, tu celu paletu manipulacija su koristili, ali su sada bili neke druge, prosto alati su bili drugačiji i malo korišćeni, što u principu nije toliko važno. Oni izbore kradu, mi im se moramo suprotstaviti i mi moramo naći način da se ne ponavljaju ovakvi izbori kakvi su sada urađeni, s tim što ja i dalje smatram da povlačenje iz tog procesa nije dobro, jer učešćem u samom procesu vi možete i da idite i da ih zaustavite. I hteo bih da vam ukažem na nešto što jeste jedna dobra stvar koja je izašla iz ovog procesa, to je da je opozicija ovaj put reagovala na svaku malverzaciju. Uspeli smo da zaustavimo nekoliko call centara na kojima nije poenta da li je to call centar, nego šta se u njemu radi. Oni imaju paralelne spiskove, vrše uticaj na birače. Uspeli smo da zaustavimo bugarski voz, da zaustavimo kupovinu birača i nije bilo lako. Moram vam reći, ja sam 3 puta fizički napadnut ja, a i sad naši aktivisti mnogo puta, tako da mislim da je to borba koja je neophodna. Dakle, moramo im se na svim mestima gde god se dešava prekrajanje izborne volje ili da bilo šta drugo suprotstaviti. Znači li to da ste sada u ovaj proces ušli pametnije u odnosu na 17. decembar i spremnije, ili vam je tu brzinu reakcije neko ranije kočio? Pa, ne znam sad baš tačno da odgovorim na vaše pitanje. Moguće da su obe stvari tačne. Ono što smo mi ovaj put uradili jeste prosto smo se drugačije ponašali. Bili smo tamo da se dešavaju problemi. Jedna od najvećih kritika u prethodnog procesa je bila što opozicije nije bilo na ulici gde su vršene, recimo u areni, ne znam, drugim mestima. Sad nas je bilo. Uspeli smo da sprečimo. Ovaj put je radila i aplikacija, ta čuvena mitsko biće koja je svaki put pred izbore nekako padne i ne radi. Evo sad je radila savršeno. Neke stvari su u ovom procesu uspeli smo da podignemo na viši nivo. Bilo je prosto, zaista nismo zadovoljni rezultatom i bilo je zaista teško voditi kampanju uprkos kampanji bojkota koja je na jedan zaista onako temeljan način se obraćala i građanima i nekako uspela da odvrati dosta ljudi od izlaska. A mada mislim da jedina šteta je tu napravljena da mi sada u ovaj period ulazimo govoreći samo o Starom gradu, a mogli smo danas govoriti verovatno i o Nišu, verovatno i o Novom Sadu, verovatno i o Beogradu i najmanje 6 opština u Beogradu. Ja mislim da bi to bio dobar polazna osnova i temelj da se dalje borimo. Jasno, ali precizirajte mi, jer ili nam je promaklo ili nismo dobro videli ishod vaših razgovora sa misijom ODIR-a. Mi danas imamo informaciju od premijera Vučevića da će oni prijaviti ODIR-u napade na njihove, kako kažu, sasvim legalne call centre. Pa, s obzirom da sam ja bio na 2 mesta gde je, lično sam prisustvovao na 2 mesta gde su se dešavale te prekrajanje izborne volje, to nisu call centri, to su mesta za vršenje uticaja na birače. O taj uticaj se vrši tako što oni imaju paralelni birački spisak koji po zakonu ne bi trebali da imaju. Oni idu po njemu, ucenjuju, kupuju na svaki način. To smo sve čuli. Šta vama ODIR kaže? Dakle, mi sa ODIR-om imamo kontinuirani kontakt. Dakle, nemamo mi jedan sastanak sa njima. Mi smo imali više, ja mislim, jedno 3 ili 4 sastanka sa ljudima na različitom nivou, od posmatrača koji se nalaze dugoročnih, kratkoročnih, svih ljudi koji su uključeni u taj proces. Naši ljudi razgovaraju sa njima i mi smo im sve ovo prijavili. Ne idu ti razgovori tako da mi dobijemo sad od njih odmah povratnu reakciju, ali to će ući u sve njihove izveštaje i to dosta govori o kako izgleda ovaj izborni proces. Mi ćemo imati sa njima sastanak, naravno, i uskoro kada se budu pravili ti izveštaji, i ja zaista mislim da će njihova procena biti verovatno slična onoj od 17. decembra. Ovde je taj nefer situacija sa izborima jedna konstanta koja traje sve vreme vlasti SNS-a. Jeste. Priča o ODIR-ovom izveštaju, analizi ovih izbora 17. nije završena ni kada je reč o prošlim izborima 17. decembra. Imamo rezoluciju Evropskog parlamenta, a sad imamo promenu u Evropskom parlamentu. Pa šta će biti s tim i sa novim sazivom? E, pa ja mislim da je jako važno... A mi ovde već imamo još novije izbore.
Jako je bilo, ja lično sam učestvovao i u toj pripremi te rezolucije i donošenju, kada smo zajedno sa kolegama uspeli da na neki način utičemo da se promeni odnos Evropske unije prema ovoj vlasti zbog krađe izbora. I ono što je važno, tek će se sada pokazati koliko je važna ta rezolucija, zato što mi imamo sada nešto opipljivo i sada i kad dođe do promene u Evropskom parlamentu i dođu neki drugi ljudi, mi imamo nešto na što možemo da se pozovemo, na osnovu čega možemo da radimo na promenama u Srbiji. I nešto što je možda bilo malo zapostavljeno, da kažem, u drugom planu iz te rezolucije Evropskog parlamenta jeste donošenje jednog izveštaja, pogled na onaj pribe izveštaja iz Makedonije. Mi ćemo se više fokusirati na zastupanje da dođe do tako nečega u Srbiji, zato što je on posvećen ne samo izbornim uslovima, koji su naravno loši i treba da se bavimo njima i bavit ćemo se time, ali ovdje se radi o celokupnoj vladavini prava. Jer evo, pogledajte kako izgleda današnji dnevnik. Prepun je kršenja prava ljudi na osnovu kojih zapravo kao konačnicu imate to da SNS vlada. SNS vlada tako što ovdje u ovoj Srbiji ne vladaju prava, ne vlada poštovanje prava. I onda mislim da bi jedan takav izveštaj na osnovu koga bi se mogle posle i delovati bio plodotvoran, odnosno delotvoran za Srbiju, za promjene za koje se mi zalažemo i mi ćemo se to zastupati u narednom periodu. Ali konkretno, kakav je vaš položaj ako znamo da su vaši partneri zeleni zabeležili debakl na evropskim izborima? Ne bi se složio sa vama i ne bi koristio reč debakl ili krah. To jeste manji rezultat nego što su imali ranije. Paradoksalno, sada kruže i neke, ajde da kažem, priče o tome da će možda zeleni činiti i tu većinu. Ne znam da li je tako. U svakom slučaju, ono što vidimo, neće doći do nekih velikih promjena u odnosu u Evropskoj uniji po tome što će ta većina ostati zapravo ista, nju će činiti najverovatnije liberali SPD i Narodna partija, odnosno grupa IPP-a, i možda, ne znam da li će doći do toga i zeleni. To jeste loši rezultat, svakako nam je zbog toga žao, ali vidite da u celoj Evropi se dešava jedan porast zelenih partija, što mislim da je jedna loša vest za prosto celu Evropsku uniju, ali to neće značajno uticati na vlast u Evropskoj uniji, zato što ti odnosi snaga su otprilike isti i to jeste jedno upozorenje za sve ljude koji se bave svojim društvima u Evropskoj uniji. To jeste veliko upozorenje i vidjeli se da je pala i vlada Francuske. Zanimljiv potez predsjednika Makrona da odmah raspiše izbore, da vidjet ćemo da li će ta neka vrsta šok terapije da probudi ljude da vide dokle su došli da jedna tako ultrakonzervativna, odnosno desničarska partija poput one Marine Le Pen bude u ovako dobroj poziciji, mislim da je to dosta zastrašujuće. Zamolit ću vas samo kratko da kada pogledamo rezultate izbora za Evropski parlament, vidimo dominaciju nacionalnih tema i pitanja. Sada, koliko god je besmisleno praviti paralelu sa našim izborima, iako su bili lokalni, naprednjaci su se odlučili za nacionalne teme, dobro prošli po rezultatima. Pa ko je tu promašio temu, vi ili oni? Pa, znate šta, ja mislim da je prosto nije dobro na lokalnim izborima govoriti samo o nacionalnim temama. To pokazuje da se vi zapravo lokalnim izborima i ne bavite, već da radite neku drugu vrstu manipulacije izborne, a to je da ljudima kao skrećete pažnju sa onoga što je važno. Srbija ima negde oko 40% ljudi u Srbiji nema kanalizaciju. Nama 15.000 ljudi godišnje umre od zagađenja vazduha. Imamo situaciju da se otpadne vode ne prerađuju. Pre neki dan se zapalio ponovo autobus, to je koji put, treći ili četvrti, otpadaju točkovi, ubijaju ljude koji čekaju na stanicama. Ako to nisu važne teme, ja ne znam, ja i dalje verujem, bez obzira na to što jeste Vučić to radio, ali on je to radio zato što ima apsolutnu kontrolu nad medijima, pa može onda da se igra sa tim medijskim narativima. Ja mislim da su ovo ključne pitanja i ne pada mi na pamet da od njih odustanem, zato što mislim da je život ljudi, običnih građana, običan život, osnova bavljanja politike, barem mog i moje organizacije. Konstituisanje Beogradske skupštine, čuli smo, neće najverovatnije pre kraja juna. Kako nastupate tamo? Da li ostajete celina? Da li se svako deli na svoj segment? Uglavnom se dele posle ovako većih, širih koalicija. Uglavnom se onda podele ljudi na odborničke ili poslaničke grupe zbog tehničkih prirode da dobijete više vremena za govore. Ja mislim da ćemo iskoristiti prosto što se toga tiče najbolju situaciju kako da i dobijemo što više vremena, kako bi poslali što više poruka i razgovarali što više prosto za tom govornicom.
Svakako ćemo sarađivati sa svim opozicionim listama koje budu radile u gradskim parlamentima i opštinskim. Sa druge strane, mi prosto radit ćemo i na tome i bit ćemo i na ulici, učestvovat ćemo u svim protestima, sami ćemo pokretati proteste, zato što evo vidite šta se dešava. Dakle, prosto ne verujem da možemo, da možemo bez toga. Ja se zaista ne slažem da mi možemo bez protesta ako vidimo da se otima generalštab ili ako se otima sajam ili ako se prodaje još jedna nekretnina u državnom vlasništvu. Pa šta mislite, šta će da nikne na mestu šećerane? Ko će voditi vašu odborničku grupu? Neki logičan sled je... Pa vidjet ćemo to još uvijek. To će odlučiti partija kada budemo završili evaluaciju. Dakle, mi nakon svake izborne kampanje radimo evaluaciju kampanje i procese u kojem smo bili. Vidimo gde smo grešili, šta smo mogli drugačije i šta je bilo dobro. Nakon toga ćemo doneti odluku i ko će biti šef odborničke i zamjenik šefa odborničke grupe. Ono što je važno jeste da ćemo mi delovati, dakle, odlučno kao i do sada. Smatramo da će biti jako izazovno. Vi vidite šta se dešava. U vašem dnevniku ste vidjeli danas ovo sa šećerom. Mislim da je to nastavak tendencija rasprodaje gradske imovine i to sam teo samo da kažem. Dakle, nije tu samo pitanje cene. Ok, mi možemo da se sporimo da li je cena adekvatna za taj prostor. A šta mislite šta će tamo da nastane? Vi imate gužve tu već, nemate dovoljne infrastrukture. Prosto je jedna ono, svaka površina u Beogradu se zatrpava novim zgradama, novim objektima. Šta ćemo sa životom ljudi? Gde će ljudi da žive ako im sav prostor popunimo tako da su tu neke zgrade, nešto na čemu ljudi zarađuju. I ko kupuje te kvadrate? Ko ima platu koja može da plati kvadrat, da uzme kredit i da plati kvadrat od 5.000 evra ili čak 3.000 evra? Ko može? Za koga se grade ti kvadrati? Mi verujemo da se Beograd mora razvijati tako da normalni, obični ljudi u njemu mogu da nađu svoju sreću, dostojanstvo, dobar posao, da mogu da iznajmlju ili kupe stan. Ovo po ovim cenama i sa ovim platama dosta deluje loše. Ostajemo na sličnoj lokaciji, vrlo blizu, to je tržni centar Galerija. Da li ste u subotu uveče bili tamo? Pozvani ste, premijerka vas, zapravo predsednica parlamenta vas je pozvala. Ako jeste, kako je bilo? Ako niste, zašto niste? Dakle, jeste, sve su poslaničke grupe dobile taj poziv. To stvarno nije mesto za nas. Izmišljeni praznici, izmišljene manifestacije, taj neki, ne znam ni kako bi to nazvao, jeftini pokušaj, lažni patriotizam, lažno sve. Vi vidite da je to nekako isključivo napravljeno samo za potrebe slikanja i promocije ljudi na vlasti. Ono što je mene zanimljivo, evo rekao sam sad neke podatke, Srbije 400.000 ljudi je otišlo odavde, minimalac ne može da isprati minimalnu korpu, prosječna plata ne može da vam kupi prosječnu korpu. To su pitanja za patriote i za sve srpske sabore ili bilo šta hoćete drugo da pričamo o Srbiji. To su pitanja na koje mi hoćemo odgovore, a ne busanje u grudi, razvijanje zastave i ono sramotno plakanje i glumatanje u zastavu, ako se svi toga sećamo. E, to je poraz i Srbije i patriotizma i te zastave koje su koristili na tako bedan način. Ali ne baš izborni poraz. Hvala vam. Ne baš izborni, ali da se setimo da su to pokradeni izbori. Hvala vam. Gost dnevnika bio je Radimir Lazović, Zeleno-levog fronta i koalicije Biramo borbu.